Gost redakcije Alo je naš proslavljeni teniser i reprezentativac Srbije Filip Krajinović. Filipe, dobrodošli u našu redakciju. Evo na početku prvo pitanje, nedavno ste, odnosno pre nekoliko dana, poraženi u Umagu, to je najaktuelnije. Pobedili ste Taro Daniela, a onda iznenađujući poraz od Mađara. Kako ste videli taj meč? Da, prvo hvala što ste me pozvali. Da, za mene je jedan slabiji turnir Umag, ja jako volim da igram tamo, blizu sam kuće i igraju se ti večernji mečevi gde dolazi dosta publike, tako da stvarno volim da idem tamo svake godine, ali nažalost ove godine nisam uspeo da napravim neki veći rezultat. Dobio sam prvo kolo Taro Daniela koji je sjajan igrač, ali eto u drugom kolu sam izgubio od Atile Balaža, gde sam na 6-5 u trećem setu servirao za meč i izgubio sam nažalost 7-6 treći, ali novo iskustvo za mene i već se oslanjam na sledeći turnir i razmišljam o sledećem turniru. A taj sledeći turnir je? Sledeći turnir je u Hamburgu, to je ATP 500, tako da se nadam tamo da ću nastaviti sa dobrim rezultatima, jer prva polovina sezone za mene bila veoma uspešna. Eto, taj Wimbledon gde sam izgubio prvo kolo mi malo poremetilo, ali sve o svemu naporno treniram i radim i ja se nadam da ću završiti ovu godinu veoma uspešno. Ono po čemu ćemo pamtiti Umag jeste svakako potez sezone, mnogi kažu. Kako je naišla inspiracija u tom trenutku da uradite taj potez? Pa to je bilo slučajno. Ja sam video lopticu da je jako daleko od mene i jedino što sam mogao da uradim je to. E sad, uopšte nije bilo lako jer možeš da se udariš reketom, uopšte nije jednostavan potez, ali nekoliko puta sam to uspeo na treningu, ali sam promašio. Tako da, mislim da će biti jedan od najlepših poteza ove godine i srećan sam što sam ja deo toga. Pomenuli ste i Wimbledon, tamo ste isto ispali u prvom kolu. Koliko vas ti porazi u mečima gde ste na papiru favoriti dodatno motivišu da napravite sjajan rezultat u narednom kolu, odnosno na narednom turniru? Pa naravno, eto, to je neočekivan poraz na Wimbledonu gde sam stvarno bio 100% favorit, ali to se dešava. Mnogi favoriti su izgubili na Wimbledonu, tako i ja, ali ja sam skoncentrisan na sebe i ja iskreno ne gledam to toliko ko je favorit, ko nije, zato što svi igraju jako dobar tenis danas i moraš da budeš 100% spreman da bi nekog pobedio, tako da za Wimbledon se nisam najbolje spremio, napravio sam nekoliko grešaka, ali eto, naučio sam neku lekciju i dobio sam jedan šamar. Neće vas taj šamar mnogo pokolebati u karijeri, ja sam u to siguran. A recite nam, kako ste vi doživeli i preživeli meč Đokovića i Federera u finalu? Bili smo svi zajedno u Umagu, bilo nas je, ceo Davis Cup je tamo bio i vodili smo i gledali smo stvarno jedan od najboljih mečeva svih vremena, ja bih rekao, stvarno, obojica su igrali na jednom visokom nivou i svaka čast Novaku, šta drugo da se kaže, on je dokazao nekoliko puta da je najbolji i isto tako bilo je mnogo lepih poena i sigurno da se bore ko će biti najbolji svih vremena.